Studenti pozivaju na veliki skup na Slaviji 23. maja 2026. Ne postoji ni vaga ni tas koje mogu ponos da izmerim koji osjećam ovde. Druga stvar koju bih rekao je da je ova naša borba definitivno dobila neko novo poglavlje, tako da bih vas savjetovao da ne odustajete, da ne jenjavate. Policijski službenici koji su me tukli 29. želim da im poručim da i batina pravde kuca na svačija vrata. Pre neki dan je rekao jedan čovek, i time je završio govor, da nije u zlobi već u znanju moć. Ja ću danas završiti sa: braćo moja mila, slomit će se dušmanin u krila.